Stigao je petak, vrijeme za naše druženje. Pozdrav profesore, kako ste? Kod mene sve nešto mestičavo, vidim kod tebe iz orbite se javljaš. Da, ekologija je upropaštena na zemlji, tako da ja sam se povukao. Došao sam na onu planinu gdje se vidi Da, zakrivljeno. gde se vidi zakrivljenost. Dobro, na vreme si pobegao. Pa da, jer to nam je i tema o tim ekološkom fašizmu, jer dosta se o tome priča. Vidimo da se nešto dešava sa planetom, svjesni smo da kvalitet zraka nije tako dobar. Kakve se mjere poduzimaju, već ste u nekim epizodama već govorili malo o tome, ali nismo posvetili jednu cijelu epizodu tome, pa ćemo sada posvetiti emisiju onome šta se dešava, koliko je dobro, koliko je efikasno i koliko to utječe na ono što se zove ljudska sloboda, jako bitna stvar, a nažalost sve manje i manje popularna, ne smatra se nečim korisnim. Tako da, profesore, mikrofon je vaš, ja se vraćam u moju orbitu. Hajde prvo da definišemo ekološki fašizam, znači dve reči ekologija i fašizam, da krenemo od ekologije. Prvo da se razumemo, ja sam o ekologiji još davno govorio, ima tih snimaka na YouTube-u, još ja mislim 2010. je okačeno, a govorio sam još ranije o ekološkim pretnjama čovečanstvu i planeti i malo su me ljudi ismevali zato što jednu temu sam naslovio Biblija udžbenik ekologije. To je bilo davno i onda su ljudi pričali šta ovaj priča Biblija udžbenik ekologije. Naravno, osnovna tema Biblije je spasenje čoveka i ono što Isus uradio za nas, ali naročito u postanju Biblija i tekako otkriva da je Bog stvarao prateći neke ekološke principe, dakle on je stvarao ekosisteme i ti ekosistemi su morali biti stvoreni u vrlo kratkom vremenu. Često ljudi filozofiraju, a pošto Biblija kaže da proročki jedan dan može da bude jedna godina, onda to nisu dani, nekad kažu i 1000 godina, jedan dan. Međutim, kada proučimo malo ekologiju, onda ćemo vidjeti da su dani stvaranja morali biti doslovni dani od 24 sata, jer ekosistem mora da se kompletira u kratkom vremenu da bi mogao da funkcioniše. Dakle, ja nikako nisam protiv zaštite prirode, naprotiv, i davno sam govorio o tome i smatram da je potrebna ekološka svest kod ljudi, potrebno je da zaštitimo našu okolinu. Takođe, Biblija mnogo govori o tome, prvi ekolog i čovjek koji je praktično bio zadužen da zaštiti prirodu je bio Noe, tako što je uzeo u Noevu barku uzorke, zapravo sami su došli kod njega uzorci od svega živog, tako da je on bio, što zovemo na zapadu, conservation biology. Dakle, on je očuvao vrste i to je nešto što imamo u Bibliji. Dakle, ja nisam protiv ekologije. Međutim, postoji nešto što se zove ekološki fašizam, tako da treba to da rasvetljamo. Šta je to? To je nešto što je u suštini negativno vezano za ekologiju. E sad, drugi deo definicije fašizam. I fašizam, čim kaže neko fašizam, to naravno ima negativne konotacije. Prva asocijacija sa terminom je nacizam u Drugom svjetskom ratu i nemački i japanski i tako dalje. I treba da znamo da ima nekoliko vrsta fašizma. Dakle, fašizam je jako širok pojam. On može da je vezan za naciju i najčešće jeste vezan za naciju, ali suština fašizma nije zapravo u negativnom tretiranju drugih. Fašizam postoji odavno, praktično su ga izumeli Rimljani, mada su oni negativno tretirali druge, ali suština fašizma, što znači fašizam zapravo reč? Ona vodi poreklo od reči fascija, što znači splet ili kada iskombinujemo mnogo prutova u jednu veću jedinicu koju onda obmotamo, e to je fascija.
I takvih fascija ima na grbovima širom sveta, dakle, one simbolizuju jedinstvo. Dakle, fašizam je u nekom smislu jedinstvo gde pojedinci se udružuju, nekad se čak i nacije udružuju i možemo pogledati kako izgleda grb Sjedinjenih država i tako dalje. Dakle, sama ideja fašizma je mnogo starija od ratova koje je fašizam izazvao kasnije i to su neki ekstremni slučajevi ili primeri, ali sama ideja fašizma je zajedno smo jači u tom nekom smislu. Međutim, ono što je problem i što je negativno kod fašizma, generalno govoreći, da nije samo zajedno smo jači, nego po principu fašizam stavlja interese te grupacije, bez obzira da li je to nacija ili partija ili bilo šta, interese grupacije ispred interesa pojedinca. Dakle, to je suština i to je ono što je negativno u fašizmu. Samo stavljanje interesa grupe ispred pojedinca nije toliko opasno, međutim to uvek ide uz neku ideologiju koja onda obeležava one koji se ne slažu sa time i pravi od njih neprijatelje sistema. Tako da pre ili kasnije svaki princip fašizma ili udruživanja da budemo jači zajedno vodi ka totalitarizmu. Suprotnost tome jeste biblijski princip. Zanimljivo, ja čitam komentare koji često imamo, antisemitizam je u porastu, nažalost, širom sveta pa i kod nas, jer ljudi ne razumeju mnoge stvari. Ljudi ne razumeju da je politika jedna stvar, a da je nacija nešto sasvim drugo, ali sad da ne ulazimo u to. Međutim, često optužuju Bibliju kako je ona puna nasilja, kako je zapravo prosto proglašavaju Bibliju nekom fašističkom knjigom što nema veze sa pameću, zato što jedino u Bibliji zapravo mi vidimo da Bog, stvoritelj čoveka, stavlja pojedinca ispred zajednice. Dakle, biblijsko učenje je antifašističko učenje od samog početka. Bog vrednuje pojedinca, Bog je umro za pojedinca na krstu, da se jedan čovek spasi, Isus je uradio žrtvu, uradio ono što je uradio za tog pojedinca i mi kao pojedinci možemo da priđemo Bogu i na taj način se spašavamo, ne spašavamo se kolektivno. Dakle, ne postoji kolektivno spasenje, postoji spasenje individue koja je odgovorila na poziv i na inicijativu samog Boga. Tako da u suštini biblijsko učenje je antifašističko, ono postavlja pojedinca u centar i to treba da nam je jasno. Naravno, ima mnogo nasilja u Bibliji, ima mnogo i osvajanja i svega drugog, ali to su sad neke druge priče za neko drugo vreme. Dakle, ima nekoliko vrsta fašizama i fašizam može da se primeti, dakle ne mora jedno društvo kao društvo da bude organizovano fašistički kao što je bila nacistička Nemačka. Mogu da postoje elementi fašizma unutar i najliberalnijih društava. Čim primenimo princip da su interesi grupacije ispred interesa pojedinca. I posle Drugog svetskog rata, pošto je Drugi svetski rat zapravo bio sukob između nekih vrednosti koje sad se sve više i više zanemaruju, a to jesu biblijske vrednosti pojedinca i vrednosti pojedinca, i praktično pobednici Drugog svetskog rata su bar nominativno bili protiv fašizma, protiv ideje da je zajednica važnija od pojedinca. Naravno, to se postepeno menja i sad je već praktično došlo do tog ekstrema. Videli smo to recimo na primjeru pandemije, gde je to bila neka vrsta medicinskog fašizma, gde ti kao pojedinac nemaš pravo da izađeš napolje, moraš da se povinuješ pravilima da bi to bilo dobro za celinu. Dakle, ja sad ne idem u to da li je to bilo ispravno ili nije bilo ispravno, ali su principi takvi da eliminišu tvoja lična prava za dobro zajednice. I zanimljivo je da fašizam, bez obzira koje vrste, možda bude ekonomski fašizam, pomenuo sam medicinski, ali najčešće su to ove neki radikalni nacionalni fašizmi, to je najčešća forma. Ali ono što je zanimljivo, dakle, fašizam možemo prepoznati, kako da prepoznamo fašizam, pa ćemo onda pokušati da ga pronađemo u konceptu današnje politike u vezi ekologije širom sveta.
Dakle, kako prepoznati fašizam? Pa najpre se bazira na retorici. Dakle, moraš da imaš snažnu retoriku u kojoj se ubeđuje stanovništvo, ubeđuje se populacija da su važniji interesi čitave zajednice od interesa pojedinca. I to je najčešće bazirano na nekoj ideologiji. Dakle, nema fašizma bez ideologije. Moraš da imaš neku vrstu ideologije. Bez obzira kakva je forma fašizma. U nacionalsocijalizmu u Nemačkoj je to bila ideologija da su oni iznad svih i da oni treba da vladaju Evropom, a verovatno i svetom. U medicinskoj ideologiji videli smo da se išlo protiv znanja medicinskih, ustanovljenih znanja koja se uče na medicinskom fakultetu. Da se recimo ne vakciniše usred pandemije, to se nikad ne radi. Ali neke sile u ovom svetu su napravile ideologiju i ne samo ideologiju, nego uz tu ideologiju mora da ide cenzura. Dakle, moraš da imaš cenzuru u jednom društvu koje se organizuje po bilo kojoj formi fašizma, moraš da imaš cenzuru da ugušiš suprotno mišljenje. Dakle, mora da vlada jednoumlje. I ako ti nisi u tom jednoumlju, onda si protiv sistema i onda postoje različite mere represije koje mogu da idu do dakle, istorija nas uči o drastičnim merama, mogu da budu novčane kazne, može da bude zamrzavanje računa, pa može da bude slanje u logor, dakle, i eksterminacija. Postoji čitava paleta toga u zavisnosti koji fašizam gde je, koliko je pustio korene i tako da od fašizma ne možemo da očekujemo ništa dobro što se tiče pojedinca i što se tiče ljudskih sloboda. Dakle, posle Drugog svetskog rata su ustanovljene, zapravo i još i pre Drugog svetskog rata, praktično od povelje nezavisnosti u Sjedinjenim državama, su ustanovljena neka prava, ljudska prava, prava pojedinca, koja se krše u fašističkom sistemu se krše, jer prava zajednice su iznad prava pojedinca. I to je često stvar sukoba. Onda treba da imamo u vidu da svaki fašizam, bez obzira koje vrste, ima u sebi ekonomsku komponentu. Najčešće oni koji se ocrne, dakle grupacija koja ne ide uz sistem, ona se proglasi neprijateljem i jedna od kaznenih mera je da se konfiskuje imovina te grupacije i da se naravno prisajedini državi. Tako da fašizam sam sebe finansira delimično kroz represiju, samo delimično. Ali, kada gledamo istorijski, bankarstvo ima jako veliku ulogu u svim fašizmima, pogotovo u finansiranju Prvog i Drugog svetskog rata. A to bankarstvo prikriveno ima i te kako ulogu u današnjem tom takozvanom ekološkom fašizmu. Dakle, ima ta komponenta koja je ekonomske prirode. E onda, fašizam ima i svoju zakonsku komponentu. Dakle, ne može jedno društvo ili bilo kakva vlast, bez obzira da li je državna ili svetska, kada govorimo o ekološkom ili ekofašizmu, to je više globalna stvar, ne može da funkcioniše, ne može da sprovede svoje ideje ako nije popraćena zakonima. Dakle, moraju da se uvedu izmene u zakonima. I to smo isto videli na primjeru ove pandemije, gde je sad jedna organizacija, Svetska zdravstvena organizacija unutar Ujedinjenih nacija, praktično donela neke zakone na osnovu kojih su onda sankcionisali ponašanje pojedinaca. Isto je tako i sa ekološkim fašizmom. Vidjet ćemo da moraju da se donesu zakoni i ti zakoni onda određuju šta i kako ti smeš što se tiče ekologije, koliko da potrošiš ugljen dioksida, koliko smeš da se krećeš kilometara i tako dalje, da ne bi ostavio negativni otisak na prirodu i na sve ostalo. U tom smislu ekološki fašizam može da bude mnogo opasniji od nekih drugih formi fašizma koje su lako prepoznatljive. Jer ovde je ideja zakamuflirana generalno pozitivnom idejom da želimo da zaštitimo prirodu. Tako da je to jedna vrlo perfidna forma i mnogi ljudi
na tu ideju, čisto želeći da budu u tom trendu da zaštite prirodu, uđu u jedan sistem i pojavio se čitav niz partija od kraja 20. veka pa nadalje, takozvanih zelenih. E sad, kao što ima onaj film 50 Shades, 50 nijansi sivog, tako ima i 50 nijansi zelenog, tako da postoje neke nijanse zelenog koje nisu ništa drugo nego fašizam i to ćemo videti, identifikovat ćemo, dakle, kako to funkcioniše. I na kraju, dakle, svaki fašizam pre ili kasnije, ako pusti korene, dovodi do terorizma. Ne znam da li si čuo za ekoterorizam ili ekološki terorizam. Često ljudi koji su u tim raznim i partijama i nekim grupacijama koje mogu da deluju izvan partija, jednostavno se okupe ljudi i tako dalje, često prave sad akcije. Nedavno, pre neki dan je bila akcija u Nemačkoj gde su pretili da zapale Teslinu fabriku, Elon Musk što ima, na bazi zagađivanja, sad ne znam da li litijum ili nešto drugo. Dakle, svaki fašizam, i to možemo iz istorije da učimo kako je u Nemačkoj počelo, dakle sa grupacijama koje su batinale ljude po ulici i tako dalje, pa onda kasnije sa odvođenjem u logore. Dakle, svaki fašizam koji uzme korena je povezan sa represivnim ponašanjem i sa nekom vrstom terora kao završnom formom. Tako da to sve treba da imamo u vidu. E sad, u kakvoj mi situaciji danas živimo što se tiče ekologije? Ja sam još tamo 2015. 16. na predavanjima pričao i ranije još praktično, još dok sam bio mlad tamo krajem 20. veka, tad je počela da se flašira voda. Pa sam govorio, evo sad moramo da kupujemo vodu, ranije, recimo sad u nekim mestima u Srbiji nema šanse da se pije voda iz česme, ajde neko nek proba u Zrenjaninu ili u Kikini da pije, ja sam se otruo jednom u Bašeidu. U međuvremenu, dakle, kako nema dovoljno sredstava da se vodi računa o tim nekim osnovnim potrebama, voda je sve zagađenija i zagađenija, pomeraju se pravila koliko prljavštine je dozvoljeno, pa se i to pomera, lakše je pomeriti regulativu nego očistiti vodu, ali generalno govoreći, odavno sam pričao da će uskoro da se prodaje voda. I danas je sasvim normalno, to je kao ono kuvanje žabe, sasvim normalno da ljudi kupe pijaću vodu i da piju pijaću vodu, ovu iz slavine koriste kao tehničku. Blagosloveni su oni koji još uvek mogu vodu iz česme da piju i da nemaju zdravstvenih problema zbog toga. To je postala retkost u svetu. Kako je u Kanadi, kakva je situacija? Pa kako, gde, ovde kod nas je relativno kvalitetna voda. Ja sam u manjem mestu, dakle nisam u većem gradu. Međutim, uvek je pitanje šta se dodaje u vodu i kako se prečišćava, tako da je uvek dobro imati neki filter. Ali generalno govoreći, ja sam dakle govorio da ćemo uskoro plaćati za vodu. Pa sam onda, početkom 21. veka, govorio uskoro ćemo plaćati za vazduh, dakle bit će taksa na vazduh koji dišemo. I ta taksa je došla, barem ovde u Kanadi, kao carbon taksa. Jer to je ništa drugo nego vazduh, ugljen dioksid je deo vazduha i mi plaćamo sad taksu na emitovanje ugljen dioksida. Dakle, našli su način, pošto vlada ne proizvodi novac, niti vlada štampa novac, privatnici štampaju novac, a vlada otkupljuje, pozajmljuje novac za kredit. Tako da jedini izvor prihoda vlade su ili da lupa kazne ljudima preko izvršne vlasti, preko policije i tako dalje, ili da taksira stvari. I pošto ima sve više i više potreba, jer uvek administrativno telo raste i to treba hraniti, onda gledaju šta bi sve mogli da oporezuju. Tako da su se dosetili da oporezuju vazduh. Dakle, sad su došli do toga, ja sam pričao to više kao šalu, evo sad plaćamo vodu, uskoro ćemo plaćati i vazduh, to je sad postala istina. I onda sam rekao nešto, ja se uvek zgražavam kako
kako ispadne da sam u pravu i kad ne mislim i kad samo karikiram, ali realnost dođe do toga i onda sam rekao na kraju će oporezivati život, sam život. Dakle, ako hoćeš da živiš od ovog meseca do sledećeg, trebaš da platiš taksu, ako ne doće da te eutanaziraju. I idemo ka tome, dakle, takođe ovde u Kanadi, Kanada prednjači se eutanazijom iz različitih razloga samilosti. Sve više i više država pomaže ljudima u takozvani asisted ili samoubistvo uz pomoć, nažalost. Ali je poenta u tome da, dakle, mora da postoji financijska komponenta u svakom fašizmu. Tako da što se tiče ekološkog fašizma je upravo to primenjeno, dakle, voda je problem, to su resursi koji su ekološke prirode. Jer šta je ekologija, možda to nisam dovoljno definisao, samo sam rekao da sam ja na strani ekologije, ali nisam na strani zelenih, nego sam na strani ekologije kao funkcionisanja prirode. Dakle, ja se ne mešam u politiku. Ekologija je zapravo gazdinstvo prirode, kako priroda funkcioniše. Ona ima izvor energije koje je sunce, glavni izvor energije, i ima protok materije. I taj protok materije i cirkulacija vode i različiti, recimo, ugljenika, cirkulacija azota i drugih hemijskih elemenata kroz živa bića, onda lanac ishrane i na kraju razlaganje. Dakle, postoje razlagači, uglavnom bakterije i gljivice koje recirkulišu sve. Dakle, u prirodi se sve recirkuliše. Priroda fantastično funkcioniše uz neprekidan protok energije i kruženje materije. To je suština ekologije. I onda je u međuvremenu čovek došao do tehnologije i razmnožio se na zemlji i sad taj ekološki fašizam koristi nekoliko, dakle, rekao sam da svaki fašizam mora da ima svoju ideologiju. Ovaj ekološki fašizam ima nekoliko tih stavki koje sada guraju kao svoju ideologiju ili propagandu. Dakle, svaki fašizam ima svoju propagandu. Imao je u Nemačkoj, imao je na svim mestima kojima se pojavio. Šta je propaganda ekološkog fašizma? Pa pre svega da nas je suviše mnogo na zemlji. Ne znam da li si čuo, o tome se priča zadnjih 20 godina kako nas ima suviše na zemlji. Šta to znači? Ako nas ima suviše, očigledno neko hoće da me skrati za glavu jer nas je suviše. Dakle, između tih redaka je direktan atak na pojedinca, fizički atak, likvidacija praktično. Jer ako nas ima suviše, koga ćemo onda odabrati da eliminišemo? I onda ćemo ići po nekim stavkama koje su slično nacisti imali. Dakle, neće svakog, neće sebe eliminisati, eliminisat će druge. Zato je potrebna jaka ideologija. Dakle, to je jedna od ideja. Ima nas suviše i naravno ta ideja je propaganda koja je laž. Kao što je i svaka druga laž bila na kojima su svi fašizmi počivali. Da li nas ima suviše? Kažem, kada bi svi ljudi, verovatno nas ima manje od 8 milijardi, jer to neki programi proračunavaju koliko nas ima, ali hajde i da nas ima 8 milijardi, svi ti ljudi bi mogli da stanu na površinu veličine Istre. Ceo svet. Prema tome nema nas suviše. Kada Ali letimo jedni do drugi, ne da žive. jedan do drugog, da svaki čovjek ima kvadratni metar prostora, onako da se poređamo i da stojimo svi. Svi bi stali u Istru, ceo svet. I Kina sa milijardu i ne znam, 300 miliona i Indija koja je sad veća od Kine po broju stanovnika i tako dalje. Svi bismo stali u Istru. Kada letimo avionom, evo nek pogledaju ljudi malo kroz prozor, uglavnom pustoš. Ima grad tu i tamo, po neko selo, čak i u Evropi, čak i u Severnoj Americi, uglavnom pustoš, a da ne govorimo o manje nastanjenim delovima sveta, dakle većina zemlje je nenastanjena. A onda šta tek o okeanima da govorimo, koji tu i tamo prođe brod, ogromna pustoš. Sve bi to tehnologijom moglo da se nastani i na zemlji bi mogli da živi trilion ljudi bez ikakvih problema. Prema tome, to je propaganda, to je jedna od ideoloških stvari. E sad, nije sad da se tu završava, nego ima nas suviše i tih suviše ljudi jede suviše hrane, proizvodi suviše otpadaka, đubreta,
potrebno nam je mesto gde ćemo živeti, pa onda uništavamo prirodu, zidamo naselje i tako dalje, tako da smo mi neka vrsta kancera koji muči ovu planetu, to treba smanjiti. I odatle zapravo podrška ideje o toj zlatnoj milijardi o kojima svima govore, dakle žele da smanje broj stanovnika. To je jedan aspekt ekološkog fašizma. Drugi aspekt je taj ugljen dioksid. Dakle, prvo je bilo globalno zagrevanje, to su terali jedno 15 godina, pa sad videli malo zahladilo više nego što treba, sad ne mogu da furaju globalno zagrevanje, jer svako vidi da nije globalno zagrevanje, nego klimatske promene. Ne znam koji je učio još davnih dana marksizam u školi, onda smo učili o dijalektici. Sve se kreće, sve se menja. Prema tome, svaka godina je drugačija, ti moraš da imaš klimatsku promenu. To su priče za ljude koji apsolutno ne razmišljaju. Da, klimatske promene se stalno dešavaju. I nemaš dve iste godine, niti imaš dva ista dana. Klima po svojoj prirodi se menja. Naravno, oni to žele da oslikaju tako da se menja u smislu sve više ima nekih tornada, poplava i svega ostalog, da se govori o katastrofizmu. Dakle, plaše ljude. Jedna od komponenti fašizma je zastrašivanje. Jer da bi ljudi dali svoje slobode, koje su im Bogom dane, da bi predali te slobode sistemu, moraju da su jako zaplašeni. Tako da svaki fašizam plaši ljude na različite načine. I to smo videli isto tokom pandemije. E sad već kad smo kod pandemije, pa neću više spominjati, da nas ne bi algoritam opet gurao dole. Još jednu stvar, ne znam da li se ljudi sećaju kad je krenulo zatvaranje, dakle kad su zabranili ljudima slobodno da se kreću, bilo je priča kako je priroda naglo živnula. Ne znam da li se sećaš, bio je prilog o Veneciji, kako su delfini došli u venecijanski kanal. Ne znam da li si video tu vest. Vidio sam taj video. Ka kasnije isplivalo na površinu novinarske patke, dakle laži. Ni u to vreme kada je bilo vrlo malo i turista i kretanja, nisu delfini došli u Veneciju. Ne znam ako neko živi u tim krajevima, eto nek me ospori ili potvrdi. Uglavnom, čitao sam članke kojima se kaže da to apsolutno nije tačno. Dakle, i to je jedna vrsta propagande. Zašto sad ta propaganda u vreme pandemije? Pa zato što isti ti koji sad guraju ekološki fašizam su hteli da demonstriraju kako čim zaključaju ljude, čim mi ne možemo da milimo okolo i da uneređujemo planetu, odmah se priroda vraća k sebi, odmah živne. Dakle, to je ideja. To su na izgled bezazlene stvari, ali su vrlo opasne. Jer je ideja ta da smo mi zagađivači, da smo mi štetočine. A ta ideja štetočina, evo nek pogledaju ljudi malo istorijske žurnale i tako dalje, kako su Nemci u nacizmu prikazivali druge nacije kao štetočine, izjednačavali ih sa pacovima i tako dalje. U žurnalima, odeš u bioskop, daju ti taj žurnal pre filma, čisto da vidiš kako treba da se rešimo nekih grupacija, jer su oni takvi i takvi. Dakle, to je to obeležavanje određene grupacije i onda uzimanje imovine od te grupacije i sve ostalo koje nakon toga ide do fizičkog uništenja. Dakle, mi zagađujemo prirodu, znači mi smo sad ti pacovi i naravno oni koji se brinu o prirodi, oni su pozvani da oni budu ti koji će preživeti jer oni imaju visoku svest o zaštiti prirode. A ti i ja nemamo visoku svest, ali oni pošto imaju sredstva i pošto imaju moć, oni imaju visoku svest. Dakle, to je taj jedan aspekt ekološkog fašizma. Tu je onda, sad kada govorimo o tome da nas ima suviše, tu je i maltuzijanstvo, ne znam da li si čuo za Maltusa. Ne. Thomas Malthus, Darwin je zapravo došao do svoje teorije o prirodnoj selekciji čitajući Malthusa, dakle i on je bio maltuzijanac. A Malthus je jedan od prvih ljudi u toj ekipi koji su imali ideju da nas je suviše i da treba da se kontroliše ljudska populacija.
I onda je tu bio Thomas Huxley, posle koji je bio jedan od Darwinovih buldoga, i čitava porodica Huxley sve do današnjeg dana je u tim krugovima. Ima i, i drugih poznatih likova, sad da ne govorim ponovo zbog tog sistema nadzora, koji, uzgred budi rečeno, sistem nadzora je takođe vrlo važan za fašizam. Tako da smanjenje sloboda izražavanja pojedinca i nadzor, cenzura, to su sve znaci fašizma. Dakle, globalno danas živimo u jednom sve pojačanijem fašizmu, koji je konglomerat različitih fašizama. I ekonomski, i ovakav i onakav, ali je sve više zapravo ekološki fašizam. To sad isplivava na površinu, taj ekofašizam. Dakle, Malthus, Thomas Malthus, on je govorio da ima više ljudi nego što ima resursa. Dakle, količina dobara se povećava linearno, a populacija raste eksponencijalno. Tako da će pre ili kasnije dovesti do uništenja, i onda mora da se radi nešto po pitanju broja ljudi. Dakle, to je teorijska osnova ovog ekološkog fašizma. I sad, kako oni žele da redukuju populaciju, to ćemo videti, vreme će pokazati, ali za sad ih niko konkretno ne sprečava, naročito u raznim stvarima koje rade. E sad, ne treba biti jednostran. Neki ljudi kritikuju ideju o ekološkom fašizmu, pa kažu to je pežorativni izraz za sve one koji imaju ekološku svest. Dakle, treba i to da imamo u vidu, da nekad može da se pretera. Nije sve vezano za ekologiju i politiku, ekološki fašizam. Dobra vlada koja vodi računa i o svojoj zemlji i o svojoj populaciji treba da ima ekološku svest. Dakle, ja ne govorim o tome da ne treba da imamo ekološku svest. Samo treba da vodimo računa o tome da su prava pojedinca ispred prava grupe, inače već ulazimo u neku formu fašizma. Dakle, neki ljudi kažu da kada kažemo ekološki fašizam, time mi lupamo etiketu na čelo ljudima koji imaju visoku ekološku svest. To nekada može da bude tako, a u suštini ne mora, jer visoka ekološka svest je dobra stvar sve dok ja imam svoje lične slobode. A kad više nemam lične slobode, onda imamo pravo da kažemo onako kako jeste, da je to fašizam. Dakle, sve dotle dok naša ekološka svest i zajedničko delovanje ne osporava moje lične slobode, svaka čast i zelenima i ekologiji, ja ću to podržati. Onog momenta kada uzimaju lične slobode ljudi da bi podržali neku propagandu koja u suštini nije bazirana na naučnim činjenicama, eto onda postaje opasna priča. Međutim, treba da imamo u vidu da nekada ljudi iz različitih i političkih interesa mogu da etiketiraju nekoga, da mu lupe etiketu ekološki fašista. Čovjek nije ekološki fašista, nego jednostavno se brine o prirodi. Tako da treba da imamo i to u vidu. Da li Dobro. želiš ti nešto da... Ali opet moramo objasniti da sneg je bio dio mog djetinjstva. Mi danas više nemamo snege. Mi vidimo da nije. Pitaj mene. Pitaj mene. U Kanadi mi još uvek imamo, ali u pravu si. Da, u Evropi sve manje. Koji je razlog toga? Da li povećani aviosaobraćaj? Da li je zagađenje ili je globalno zagrijavanje? Znači, kada se vrši propaganda bilo koje prirode, i kada treba da se ocrni neko ili nešto, onda aktivisti najčešće u tajni, ja nemam sad neki konkretan primer, ali je to princip kako se funkcioniše. Dakle, aktivisti koji su zadojeni određenom ideologijom i smatraju da cilj opravdava sredstva, to je često isto maksima koju ćemo videti u fašizmima, onda će da urade nešto što i sami misle da nije baš nije neka etički opravdano, ali opravdava cilj. Ja sam govorio na nekim predavanjima da sad
ima toliko požara širom sveta, naročito u Kanadi. Ovde u Kanadi sad baš sam čitao neki rad naučni da čak ispod snega tinjaju požari. Jer nisu uspeli da ih ugase i u preriji često ima, naročito na severu, često ima tih lišajeva i mahovine i oni tinjaju polako, tu nema dovoljno kiseonika, to polako tinja ispod snega. Tako da ima nekoliko žarišta u Kanadi gde ti požari od prošle godine se nisu ugasili, nego tinjaju ispod snega i možeš misliti kad se otopi sneg, kad dođe proleće, tamo to je obično maj ovde u ovim krajima, odmah će dalje da krenu požari. Tako da se očekuje i planira da će biti, prošla godina je bila rekordna što se tiče požara, a za ovu se očekuje da će biti još više. E sad kada pogledamo gde se dešavaju ti požari, te velike katastrofe što se tiče požara u prirodi, uglavnom se dešavaju u državama koje guraju tu ekološku priču. Pre par godina je bilo u Australiji, ne znam da li se sećaš, bili su ogromni požari u Australiji, pa onda u Kaliforniji, to ide čak, ako govorimo o Sjedinjenim državama, čak ide po tome da li je država liberalna ili je konzervativna. U Kaliforniji ogromni požari su bili, tako. Ali nije toliko bilo puno požara ili se ne izveštava u nekim konzervativnim sredinama. U Kanadi divljaju požari. Po Evropi, tu i tamo. Naravno, neki požari jesu prirodni, jesu povećane temperature, u nekim slučajevima nenormalno, ali kada se to posmatra statistički, to su sve fluktuacije. Dakle, nije to sad da idemo ka nekoj katastrofi. Ali ono što želim da kažem je kada se požari dese, oni mogu da su indukovani ili prirodni. A čak i da su prirodni, vatrogasci imaju tehnologiju kojom obično se poseče deo šume da se spreči širenje požara, a lakše nego da se poseče šuma, sad koriste dronove koji zapravo mogu da izazovu požar. Izazovu požar kontrolisano da izgori jedan deo šume, da pravi veliki požar ne može dalje da se širi. E sad, ako imamo tu tehnologiju, a to nije nikakva tajna da ta tehnologija postoje, dakle službe, vatrogasne službe širom sveta sad koriste dronove, ne za gašenje požara, nego za izazivanje kontrolisanih požara da bi smirili vatru, tog drona možete da koristite za šta god hoćete. Tako da, mnogi požari, ja naravno nemam dokaze i činjenice, ali na internetu ima jako mnogo toga, čak i iz orbite da se laserima pale šume, ima ljudi snimili BIM koji pali šumu, ima toga jako mnogo. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem, klimatske promene postoje, kolikim procentom ne znam, ali su delimično orkestrirane. Međutim, ono što je zanimljivo kod ekofašizma jeste da često kada čitaš u novinama, inače, ekološki fašizam nije nešto što sam ja izmislio, termin postoji definisan kao takav još od 2005. godine, pre nego što su počele sve te priče, ljudi su razmatrali futuristički, teorijski šta bi moglo, kako bi moglo da uđemo u neki totalitarizam baziran na ekologiji. A još od 70. godina praktično neki filozofi govore, samo ga nisu zvali ekološki, nego vezano za sredinu, dakle životna sredina i fašizam. Čak i u Nemačkoj u Drugom svetskom ratu je bila ta komponenta zaštite prirode. Dakle, nacionalizam koji ne ugnjetava druge je pozitivna stvar. I taj pozitivni nacionalizam je voditi računa i o svojoj prirodi. Pravi nacionalista, pozitivni nacionalista, neće pljuvati druge, nego će pokupiti papirića ako ga vidi na ulici i baciti u kantu za smeće. E, to je po meni pravi nacionalizam. Međutim, u Nemačkoj, dakle i pre Drugog svetskog rata i kasnije, se isto gurala ta agenda o ekologiji i zaštiti prirode. Dakle, oni su razrušili pola Evrope, ali zaštita prirode u Nemačkoj, naravno, vratilo im se to kao bumerang posle, još su posle njih stukli. Ko je profitirao? Pa građevinska industrija, naravno, posle velikog rata se zidalo i gradilo i
Naravno, svi oni koji su investirali posle ulaganja u Evropu, što nas ponovo povezuje sa bankama. Dakle, ko može da profitira od ekološkog fašizma? Pa nekoliko grupacija. Prvo, država koja može da oporezuje ljude zato što izdišu ugljen dioksid. I onda svi oni koji podržavaju vlast, a koji su povezani sa nekim tehnologijama i nekim industrijama. Tako da postoje industrije koje su sad obeležene kao one koji prljaju, recimo industrija nafte, ona je u nemilosti sada u zapadnom svetu, dok recimo neke druge industrije koje kada pogledamo isto prljaju, te litijumske baterije još gore prljaju zemlju na duge staze, su proglašene ponovo ideološki, su proglašene čistim, dakle one su zelene, one su čiste, tako da se nekima otvaraju vrata, nekima zatvaraju vrata. I uvek su tu neki viši interesi, uvek su tu financijski interesi. Dakle, fašizam nikad ne raste sam od sebe, uvek je podržan financijski određenim interesima, pa je tako i ekološki fašizam isto podržan takvim interesima. E sad, otprilike, eto, to je, ljudi mogu da steknu ideju šta je to i to će ići sve gore i gore do nivoa da će ljude zatvarati u zatvore zbog jednostavno neslaganja sa stvarima ili zbog, recimo, napraviš više ugljen dioksida nego što smeš, tu će doći i poeni, ti socijalni poeni i tako dalje. Tako da idemo ka jednom totalitarnom društvu. E sad, sve to posmatrano bez Biblije jeste zastrašujuće, ali bih ja na kraju, nema mnogo svrhe plašiti ljude ako ne damo nadu i ako ne damo jednu biblijsku perspektivu svega toga. Pre toga, da li ti želiš nešto još da kažeš, da dodaš? Pa ja bih isto spomenuo da je jako bitna ekološka svijest, jer i sam Bog kaže da će doći da sudi onima koji su zemlju pokvarili. Tako da mi ovdje ni u kom slučaju ne govorimo protiv ekološke svijesti. Ja prvi sortiram, odvajam ovaj otpadke hrane od plastike, stakla, metala, onda ovaj, kako se to zove, otpad iz bašte isto, jer to jest Kompost. stvar. Da, to jesu stvari koje zagađuju i koji dodatno štete, tako da mi kao individue trebamo uraditi svoj dio. Ono što ja ne mogu shvatiti, kad se toliko promoviše štetnost plastike i vidimo slike iz okeana, ostrova čitava plastike, kako to kad sam bio dijete, dosta vode je bilo i sokova se kupovalo u flašama staklenim. Danas više tog nema prisutnog. Ja ne znam šta se desilo, da li smo izgubili tu tehnologiju proizvodnje kao za piramide ili jednostavno tolika je ignoriranje situacije koju si imao. Ja jednostavno vidim velike, velike kontradiktornosti u svijetu, ali opet to neće nas obeshrabriti da napravimo svoj doprinos tome. A u to bi ja uložio i svoju, imati svoju baštu, jer odmah se smanjio mnogo ostalih stvari. Pa postoji među tim raznim fašizmima, postoji korporativni fašizam. I u tom korporativnom fašizmu su interesi korporacije ispred naravno interesa zaposlenih, a interesi te korporacija koja je bogata su čak ispred interesa državama u kojima ta korporacija operiše. Tako da ja se sećam, naravno, uvek smo išli pa plaćali kauciju, ne znam, za pivske flaše, za kiselu vodu i takve stvari. Toga je sve manje i manje, postoji još uvek flaširanje u staklu, ali je znatno skuplje od flaširanja u plastici. Ono što je problem sa korporacijama jeste da one pokušavaju da maksimiziraju profit, stavljajući na kocku raznorazne stvari, zdravlje ljudi i tako dalje, tako da im je mnogo jeftinije da pakuju plastiku nego da pakuju u staklo. To je jedan od primera, ima jako mnogo takvih primera. Međutim, pri tome, korporacija je toliko moćna da može da deluje na vlade, da, rekao sam da deo tog fašizma, bez obzira koje forme, je i legislativni. Dakle, donošenje zakona. Tako da su velike korporacije uvek zakonski zaštićene.
Dakle, niko njima neće reći zašto flaširate Coca-Colu u plastiku, ali ti, to sam spomenuo kada smo govorili, ne znam, o mesu iz laboratorije, ali mi, obični ljudi, treba da koristimo vreće koje su od platna, a ne da kupujemo plastične vrećice i kese, jer mi smo ti pacovi koji prljaju svet, a te flaše koje su od plastike, oni mogu da se recirkulišu. Tako da nije korporacija ta koja uništava svet, nego sam ja zato što koristim plastičnu kesu. I to je Banane to iz... u kesama, one. To, da, Banana to... prirodno je zaštićena, to stavljaš u Da, vrećicu, da. tonsku, zašto? To je to ispiranje mozga i ljudi jednostavno, nažalost, u tih poslednjih možda 30 godina su te nove tehnologije nas toliko uljuljkale da jednostavno više ljudi ne koriste zdrav razum nego samo koriste informacije koje im se serviraju i onda nam je tako kako nam je. I to uvek ide, dakle, fašizam ne dolazi preko noći, uvek ljudi moraju da poveruju i ona Gebelsovska propaganda funkcioniše i dan danas živa i zdrava, da 100 puta ponoviš laž, ona postaje istina. I po mnogo pitanja ljudi ponavljaju kao papagaji ono što su 100 puta čuli na televiziji, bez da kritički razmišljaju da li je to tako ili ne, nego jednostavno neko ko ima autoritet je to rekao javno i nije rekao jednom, nego je rekao 50 puta i to je tako i ljudi jednostavno neće da razmišljaju. Tako da u kolikoj meri želimo da budemo slobodni, u tolikoj meri ćemo biti slobodni. Ako jedno društvo ne treba slobodu i želi da trampi slobodu za neku lagodnost, bit će prevarena. U prvom koraku će dobiti lagodnost, ali zaboravlja, zapravo nije ni svesna, da oni koji pružaju tu lagodnost, prvo će da je naplate jedno vreme, a onda će da vide da je potpuno beskorisna ta grupa ljudi koji sede i gledaju televiziju i ne rade ništa. Možda će dati i welfare, možda će dati i zagarantovanu platu od, ne znam, 500 dolara jedno vreme, ali onda će posle ih na jedan ili drugi način eliminisati, a pogotovo one koji više ne privređuju. Onda idemo u kompost, da budemo korisni deo, dakle i posle smrti, da budemo korisni deo ekologije i cirkulacije materije, a naravno oni koji imaju tu visoku svest i ogromna sredstva, oni će da žive 200-300 godina i oni će biti ti neki novi vladari sveta. Dakle, to je ona ideja koju oni imaju, jer ajde sad na kraju da povežemo sa Biblijom. Ono što mene fascinira kao bivšeg ateistu je da Biblija govori, javlja kraj od početka. Dakle, od samog početka, i to možemo u jednu emisiju da napravimo neke fantastične paralele o kraju vremena i recimo danima stvaranja, o kojima se ne govori mnogo, ali možemo jednu emisiju da napravimo o tome. Dakle, od samog početka javlja kraj. Ono što je zanimljivo u vezi kraja, dakle, otkrivenje Jovanovo, govori detaljno o narušavanju životne sredine u poslednjim događajima. Jer Bog će izlivati svoja zla na kraju, kao što ih je izlio nad Egiptom, ali pre toga će čovek da odradi dobrim delom uništenje. I Biblija unapred javlja, ja mislim da apostol Jovan se stresirao prilično kad je dobio vizije onoga šta sledi i šta dolazi. Pozivam ljude da čitaju Otkrivenje, pogotovo 13. 14. glavu i možemo da prepoznamo, iako u Bibliji nigde ne postoji izraz fašizam, on je kasnije došao, možemo da primetimo taj fašizam, dakle njegovu ekonomsku komponentu i lišavanje sloboda pojedinca, jer niko neće moći ni kupiti ni prodati, osim onih koji imaju žig zveri. E sad, ko će dobiti žig zveri i kako, neka ljudi proučavaju. Ja često kažem, pre svega nisam teolog i neću da se izjašnjavam po pitanju žiga zveri, ali svako može da čita Bibliju i da na osnovu Biblije identifikuje to. Ono što je činjenica, Otkrivenje 2000 godina unapred javlja, da li će to biti za našeg života ili neće, ne znam, ali prilično liči da idemo ka tome krupnim koracima, da će postojati globalni, dakle, Otkrivenje govori o globalnoj, planetarnoj vladi.
Mada sad izgleda u ovom trenutku u kome živimo da se sve više nacionalna svest budi kod država i da ne idemo ka tom globalizmu koji neke elite žele, ali ne znam, vidjet ćemo kako će se sve to završiti. Da li u ovom krugu ili u sledećem, prije ili kasnije, Biblija govori da će postojati globalni sistem i u tom globalnom sistemu svaka jedinka će biti kontrolisana i lična prava i slobode izgubljeni, jer niko neće moći ni kupiti ni prodati osim oni koji imaju žig zveri. To je sad jedan aspekt. Drugi aspekt je kada čitamo Otkrivenje da će ljudi da unište, govori se prvo, jedna trećina mora će postati pelen. Pelen na ukrajinskom je Černobil. Dakle, Černobil je ona gorka biljka. Dakle, u Bibliji nema radioaktivnosti, znate, radioaktivnost otkrivena je krajem 19. veka, početkom 20. veka, nego se opisuje kao gorčina, dakle, jedna trećina vode će postati gorke. Evo sad je Japan izlio nedavno iz Fukušime vodu i sad na sve strane ima tuna da se kupi. Tunu nemojte iz azijskih izvora koji ima iz Jadrana, ali što dalje od azijske tune, jer naravno tuna je na vrhu lanca ishrane i ona kupi u sebe svu tu radioaktivnost i teške metale. I jedan aspekt toga, Biblija kaže da će prvo trećina stvari koje su u morima pomreti i trećina drva izgoreti. Sad drvo ima i simboličnu osobinu ili simbol u Bibliji da predstavlja ljude i nacije, tako da možemo očekivati neki prilično opasan i veliki rat u budućnosti, pre nego što se ispune reči iz Otkrivenja i pre drugog Hristovog dolaska. Kad će to biti, kažem, ne znam, ali liči mi na sve to. I onda posle kaže da će na kraju sve da pomre što je u morima. Dakle, prvo će jedna trećina živih bića koje su u morima da pomru, delovanjem čoveka uglavnom, a posle će sve da pomre. Tako da imamo jednu drastičnu ekološku degradaciju, jer Bog je stvarao ekosisteme, sa čime sam i počeo, i ti ekosistemi podržavaju jedni druge. Ako umre morski ekosistem, umiru i kopneni ekosistemi, jer je sve povezano. I onda imamo na kraju ne znam, možda ti tačno znaš gde je taj tekst koji kaže da Bog ide da učini svoje neobično delo, jer Bog je taj koji daje život, to je taj koji stvara, ide da učini svoje neobično delo, da uništi one, dakle da ubije one koji zemlju uništiše, da uništi one koji zemlju uništiše. Prema tome, Biblija predskazuje da će čovek uništiti zemlju. I ne samo čovek, nego mi smo imali emisiju o anđelima, postoje pali anđeli, naravno, koji su iza kulisa u jednom savezu gde će u suštini oni uništiti zemlju. Dakle, ta propaganda sad, ako nas istorija nešto uči, a često se čuje ta izreka ko zaboravi istoriju, taj je proklet da je ponovi. Ako nas išta uči propaganda fašističkog sistema iz Nemačke, koji je bio jako privlačan za Nemce, jer odjednom je industrija proradila, naravno vojna industrija i sve ostalo. U današnje vreme vojna industrija cveta na sve strane. Sad imamo jedan trzaj ekonomskog buđenja baziran na industriji smrti. I ljudi jednostavno gledaju, posmatraju šta se dešava. Ali šta je sve Hitler obećavao svojoj naciji? Kakav prosperitet, ujedinjenje Evrope pod vođstvom Nemačke i tako dalje, i kako se sve završilo ruševinama i milionima žrtava i nebrojenim ličnim tragedijama. Dakle, svaki fašizam, pa tako i ovaj globalni, poslednji fašizam, koji će u dobroj meri biti ekofašizam, će se tako završiti. E sad, ja sam u nekim predavanjima govorio, ne znam koliko to sada da povežemo, a koliko je tema za sebe. Na kraju će se dogoditi po Bibliji neka vrsta svesti, religijske svesti, da je potrebna neka religija. Naravno, to neće biti biblijska religija, nego neka New Age religija, svi u isti voz. Ali se sve više forsira da, što smo i videli tokom zaključavanja,
ta ideologija da kada ljudi ne rade, kada miruju kod kuće, onda to prija prirodi. Dakle, onda nismo ti pacovi koji zagađuju. Tako da će ekološki fašizam biti povezan sa svetkovanjem jednog dana u nedelji, na kraju. To dolazi. Međutim, taj dan nije ono što je Bog propisao u 10 zapovesti. Svako može da pročita u 10 zapovesti, nego je to autoritet sila ovog sveta. Tako da će na kraju, dakle, doći do povezivanja ekološkog fašizma sa religijskom svešću pojedinca. I bit ćemo primorani na nešto, i ako to nešto nećemo, nećemo moći ni kupiti ni prodati kao prva stvar, i onda dolazi na kraju sve do smrtnog dekreta. Dakle, kraj istorije čovečanstva, kako je opisan u Bibliji, nije ništa drugo nego jedna vrsta totalitarizma koji može da se opiše kao fašizam. I najverovatnije će taj fašizam biti baziran na ekološkoj svesti ili ekološkoj propagandi. Zašto? Zato što vi ne možete ujediniti nacije i različite religije nikako drukčije nego ako imaju zajedničkog neprijatelja. A taj zajednički neprijatelj je klima koja se menja i koja će nas sve pobiti. To je jedna zastrašujuća priča koja se servira ljudima, a druga može da bude napad vanzemaljaca koji može da bude insceniran. E sad, imaju te opcije, vidjet ćemo koja će da prevlada. Mnogo je jednostavnije i mnogo više guraju ovu opciju o ekologiji. Tako da ništa što se dešava nije nepredviđeno, Biblija je sve unapred predvidela i ljudi koji polažu svoju veru u Boga i Božju reč, apsolutno ne treba da su uplašeni, nego jednostavno da posmatraju šta se dešava u svetu, ali da ne budu zavedeni različitim propagandama, jer propaganda je jako moćno oružje koje se stalno koristi kada je u pitanju neka vrsta totalitarnog sistema. A ovde govorimo o novom svetskom poretku kao totalitarnom sistemu koji će biti baziran na takozvanoj ekološkoj svesti. Hvala vam puno, tema nije baš ohrabrujuća, ali ono što možemo vidjeti jeste da Bogu je stalo da čuvamo prirodu, ali sve što je dobro zna se zloupotrijebiti. Nažalost, i ta jedna najveća stvar koju nam je Bog dao, to jest uloga Adama koji ima u početku da radi i da čuva zemlju, nažalost, pod krinkom toga će dosta stvari biti i prodato i već vidimo svojim očima, ali to ne treba biti opravdanje jer znam neki hrišćani kažu pa Bog će svejedno doći i ispalit će ovu zemlju, što bi ja onda to čuvao ako će on spaliti. Ne, mi trebamo sada pokazati mindset, način razmišljanja da nama je stalo, da smo mi domaćini zemlje na koju smo postavljeni. Koliko god možemo sa svoje strane urati, opet kažem, te osnovne stvari, tipa ima ovdje jedan lokalni pčelar od kog ja med uzimam, ja ću uvijek te teglice sačuvati njemu i dati, ne zato što će on uštediti kupujući teglice, već zato što na taj način smo zaštitili prirodu, bar jedan mali djelić. Tako da naša kap u moru je bitna, prvenstveno za naš stav prema prirodi, jer neće nam Bog promijeniti stanje našeg srca. On će nam dati savršeno tijelo i um, ono što nam fali, ali srce neće mijenjati. On želi naše čisto srce i sa tim odnosom prema prirodi Bog će nam sigurno zahvaliti na tome. I Biblija kaže ništa pogano neće ući u nebeski Jerusalim, tako da ako svinjimo okolo i bacamo i pravimo smeće, nije to glavni razlog zašto nećemo ući, ali to odslikava zapravo neke druge karakterne osobine. Ljubav i briga prema drugima zapravo dovodi do jedne ekološke svesti koja je zdrava ekološka svest, a sa druge strane treba da pazimo da ne budemo zavedeni nekim fanatizmom koji vodi u totalitarni sistem. Tako da treba nam Božja pomoć i Božja mudrost da bismo mogli da se snađemo u svetu u kome živimo. Hvala vam puno još jednom, profesore. Dobili smo i pitanje o molitvi, o tome ćemo jednom od narednih petaka, to je vezano za onu prethodnu temu, ali mislim da ova tema jako dobra da je ubacimo, tako da biće i o tome. Nismo zaboravili, već samo smo uhvatili ovu temu. Laku noć svima i vidimo se sljedećeg petka. Srdačan pozdrav.